Kompanija Adria Media Group na korak je do ispunjenja cilja koje je postavila na početku treće sezone projekta za sad i drvo, a to je da bude zasađeno 200.000 sadnica širom zemlje. Pred nama je velika nedelja koja obuhvata sadnju sa učenicima prvog razreda koji će u isto vreme u svim školama saditi po dve sadnice belog bora u školskim dvorištima. A zajednička sadnja kompanija AMG i DM biće održana u subotu u Surčinu od 8 do 15 časova, čime će ta opština postati bogatija za 5.000 novih stabala hrasta. Osim sadnje, prioritet kompanije je i edukacija najmlađih, biodiverzitet Srbije i život u skladu sa prirodom.